Dobrodošli na moj kanal Deko Veca. Danas sam pravila slatki uskršnji venčić. Pored pogače koju pravim za naš Vaskrs, obavezno pravim i ovaj slatki venčić. Veoma je dekorativan i veoma ukusan, pa ostanite sa mnom do kraja videa i pogledajte kako ja to radim. Od sastojaka nam je potrebno. U 200 ml toplog mlijeka stavljamo 20 g kvasca. Od ukupne količine šećera stavljam jednu kašičicu, promešamo i ostavljamo 10 minuta da se kvasac aktivira. Kvasac je nadošao i stavljam jedno celo jaje, preostali šećer, vanilin šećer, malo soli, 3 šolje prosejenog brašna. Nakon toga dodajem 2 kašike putera i zamesit ću meko testo. Testo sam malo premesila i ostavljam ga 30 minuta da se udvostruči u toploj rerni. Testo je lepo naraslo i odvajam 1/3 testa. Od te trećine pravim 9 malih loptica. Veći deo testa delimo na 3 jednake lopte, preklapamo i zatim rolamo naizmenično dok ne dobijemo dužinu 70 cm. Sada pletemo pletenicu. Ja uvek počinjem od sredine. Kada upletemo pletenicu, oblikujemo venčić i pokrivamo da se ne suši. Od 9 malih loptica napravit ćemo 3 pletenice i tako pravimo 3 mala gnezda. Thank you.
Venčić premazujem vodom i stavljamo gnezda na venčić. Od papira za pečenje i alufolije pravim lažno jaje i stavljamo gnezda kako bi ostalo formirano u koje ćemo kasnije staviti prava jaja. Testo pokrivamo providnom folijom i ostavljamo da naraste 30 minuta. Umutite žmance sa malo mlijeka i premažite venčić. Gnezda sam posula krupnim šećerom, a okolo listićima badema. Rernu sam zagrela na 180 stepeni, stavljamo venčić u toplu rernu i pečemo oko 25 minuta. Topao venčić premazujem puterom. Venčić se ispekao i predivan je. Cijela kuća tako divno miriše, kao u nekoj pekari. Obradujte sve ukućene i ulepšajte vašu prazničnu trpezu. Ja sam vam pripremila par ideja za ukrašavanje venčića sa ofarbanim jajima ili jajima rađenim dekupaž tehnikom. Ako vam se dopao moj video, možete mi ostaviti like i komentar. Ako još niste zapratili moj kanal, možete to učiniti sada besplatno je, a pritiskom na zvonce bit ćete obavešteni o svakom narednom videu. Hvala vam na gledanju, do novog druženja, sve vas pozdravlja vaše Dekovica.